Dragi gledalci, dobrodošli u nešto novo. Ovo do sada još nismo radili na našem YouTube kanalu, tako da ne zamerajte, imat ćemo malo veću umetničku slobodu. Pred vama je jedan jako zanimljiv intervju gde ćemo imati i dva gosta, a ujedno i dva voditelja. Ovde pored mene je Vasilije Batačanin, jedan od, slobodno mogu reći, najboljih oklopara koje imamo ne samo u Srbiji, već možda i šire u regionu, a zašto da ne i u Evropi. Dečko je dosta ambiciozan, ja verujem da će se sve to ostvariti i ići pravim putem. Sada ćete imati priliku da ga upoznate, da čujete nešto zanimljivo o njegovoj opremi. Naravno, ono što sam pričao, zamenit ćemo malo i uloge, pa ćete čuti nešto i o mojoj nošnji, opremi, periodu koji rekonstruišemo i još mnogo toga. Neću puno dužiti, prepuštam sada reč Vasiliju Batačaninu, inače mom kumu, moram to da naznačim, to mi je jako draga čast i jako sam ponosan na tu činjenicu. Kume, dobrodošli u emisiju. Hvala kume i bolje te našao. Dobar dan svim gledalcima, izuzetno mi je drago što nas gledate. Kako me je Boban i predstavio, ja sam po zanimanju oklopar, dolazim iz Kraljeva i vlasnik sam kovačnice Oganj i Čelik koja se prevashodno bavi izradom srednjovekovnih oklopa i to baš na polju istorijske rekonstrukcije. Danas smo u vrlo interesantnim odorama. Na meni možete vidjeti jednu civilnu nošnju, da kažem jednog viteza koji bi bio u nekom predratnom stanju. Dakle, na meni je vojnička jakna tipa dublet, to je punjena jakna koja se nosila ispod oklopa i ono što vi sada možete vidjeti jeste šešir tipa šaperon, što bi bilo jako karakteristično za zapadnu modu kojoj bi srednjovekovna Srbija svakako i pripadala u periodu kasnog 14. i 15. veka. Da, ja se samo moram pozvati na to da moraš priznati postoji određeni uticaj kako preko trgovine, tako i kultura, te da je ovo dosta bila moda u periodu koji si pomenuo u epohama o kojima pričamo, te da zapravo, ako ne grešim, dolazi iz regiona današnje Italije i Nemačke, zar ne? Tako. Pre svega, kada pominjemo trgovinu, tu je kao trgovinski centar, možemo to slobodno tako nazvati, Dubrovnik, tako da imamo veliki uticaj Mletačke republike, što je zapravo bilo i celo Primorje. A što se tiče uvoza oklopa, takođe porudžbine koje su se vršile preko Dubrovnika, iz Firence, Milana i ostalih poznatih okloparskih gradova, imamo izuzetan italijanski uticaj, pa tako znamo i da je Despo Stefan Lazarević od Mlečana dobio jedan ceo oklop na poklon, a takođe uticaj Nemačke se ogleda u dovođenju najamnika tokom celog 14. veka, što poznajemo takođe u 15. veku, tako da možemo očekivati da je i njihova oprema ovde vršila svoj uticaj. Što je, da donekle kažemo, bilo i poprilično slično u 14. veku, Evropa se manje više nije nešto preterano razlikovala. Apsolutno se slažem, ali moram da dodam da sada ću se pozvati na onaj početak i na uvod. Koliko god da poznajem Vasilija i koliko god da znam onaj period koji on rekonstruiše, on je uvek sposoban i to je jedna jako zanimljiva stvar vezana za njega, to je da nas nauči nečemu novom. Ove neke činjenice sam ja već neke poznavao, ali neke su noviteti za mene. Samim tim, mnogo mi je drago da te vidim mogu reći u nekim novim nošnjama odorama i koliko znam, imaš plan da napraviš jedan od pomenutih oklopa po rekonstrukciji. Mislim da je to period gotike koji je takođe opet uticao dosta i na našu sferu, na naš region. Pa sad ajde da napravimo na engleskom easter egg ili ti neku blagu najavu za ono što sledi, odnosno da li imaš neku predstavu kako bi taj neki oklop izgledao preko pomenutog dubleta, pošto on ide ispod oklopa, grudne ploče i više možda bolje ti da kažeš. Što se tiče ove teme, ipak ću malo ostati suzdržan. Reći ću da će oklop biti, zapravo, postoji još uvek dvomljenje oko tog najnovijeg oklopa koji treba da se pravi. Da li će stil biti ala Tudeska, koji je zapravo oklop italijanske izrade, ali koji je rađen za nemačko tržište, gde se vide tehnička italijanska rešenja, ali ipak sa nemačkom estetikom, ili će biti u
potpuno nemačkom gotskom stilu. To je još uvijek dilema, ali svakako će se raditi o periodu oko 1480. godine. Odlična interaktivna ideja za gledaoce da glasaju. Pišite nam u komentarima u kom biste oklopu zapravo želeli da vidite Vasilija. Ja sam ga vidio i u još jednoj rekonstrukciji kojom se inače ja bavim, pa je to delovalo malo kao neki prelazak u paralelni univerzum. Videti njega koji zapravo više teži ka tom zapadnom svetu, a mi ka istočnom, pa kada smo zamenili uloge, bilo je, mogu priznati, dosta zanimljivo. Pa ćemo taj segment sada probati i na ovom intervju, te ćemo sada zameniti ulogu. Dragi Vasilije, bilo mi je drago da si moj gost, a sada si ti moj voditelj. Dakle, kao što znamo, od uvek pa i danas Srbija je bila na raskršću istoka i zapada i evo ovdje možemo da vidimo jedno polje tog raskršća, tako da moj današnji gost je moj kum Boban Kiš, koji se bavi istorijskom rekonstrukcijom istočnjačkih naroda, mogu tako da kažem, Naravno. ili uticaja istočnjačkih naroda na Srbiju i na ovaj region. Tako da, evo, ja sam pričao o zapadnim uticajima, a ti nam reci nešto o istoku. Pa pre svega dobrodošli ponovo i mogu da kažem da mi je velika čast da me jedan ovakav voditelj pita baš ovako pitanje. Elem, on i ja smo zapravo jako dobar primjer pesme Plavog orkestra Neka ljubi se istok i zapad. A sada malo šale na stranu, pa naravno da, možete primetiti na meni da je zaista tu istok primetan. Mogu reći da se bavim rekonstrukcijom nomadskog uticaja, da kažem, i na nošnju, na opremu i na sve ostalo. Zapravo to je više taj prolazak kroz vekove, putovanje kroz vreme, gde se sve menjalo, samim tim pomenuli smo trgovinu, malo razmenu tih kultura, uticaja. Ono što zaista jeste primetno da ove istočnjačke nošnje na meni baš onako leže oku, jako je lako primetiti ih, jako je uvidna razlika između njegovog zapadnjačkog stila i mog istočnjačkog. Da budem malo konkretniji, ova zelena nošnja na meni sa ovim lepim brokatima od svile je zapravo rekonstrukcija sa teritorije Moščajeve Balke. U pitanju je 10. i 11. vek. Ko pozna istoriju, bit će mu lako da prosudi dalje. Dolazimo do Arpada, koji je ujedinio mađarska plemena, bio je poglavica mađarskih plemena. Postoji jedna jako zanimljiva legenda, pa ću se na nju povezati za ono što je simbol na mom kaftanu, a to je da je njegovoj babi javljeno u snu uz pomoć ptice Turul, mitske ptice, pola sokola, pola orla, da će iz njene loze se roditi naslednik koji će povesti njihov narod u obećanu zemlju. Jako zanimljiva činjenica da i oni vezuju za nešto nebesko, neku pticu, te vidite ovdje imamo jedan uticaj tog istoka Persije, gde se nalazi mitsko stvorenje Semur. Semur je zapravo pola lav, ima glavu lava, telo ptice. Kaže nam. Da, evo probat ću ovako na ovoj kapi, možda se malo bolje vidi. U svakom slučaju možda će biti neka slika ako uspijem da je dodam. Od Semurva dolazimo do Vizantije, gde kažemo ponovo razmena kultura, nošnji, opreme, svega uz pomoć trgovine. Tu je sasvim evidentno šta se dešava dalje, kako to teče, i onda, kažem, dolazimo ponovo do Arpada, dolazak u Karpatski basen, pretpostavlja se na osnovu tih rekonstrukcija, i imamo jako verodostojne zapise anonimusa, odnosno zapisničara kralja Bele III. Imamo takođe i kod Porfirogenita takođe zapise, imamo gestu Hungarirum. Sve to piše tu, navodi se taj jedan činjenični deo osvajanja domovine ili na mađarskom Honfoglalаш. U svakom slučaju to je njihov dolazak i to je period moje rekonstrukcije trenutne. Naravno, bavim se rekonstrukcijom ponovo istoka pomenute Vizantije i volio bih da najavim ponovo, napravim taj pomenuti easter egg, da je ovo možda tek prvi intervju, ali da imam jako zanimljive osobe koje će biti tu, zašto da ne, ponovo će biti pozvati Vasilije, da napravimo taj veliki uticaj kulture, da napravimo tu razmenu znanja i da saznamo nešto novo, zašto da ne. Hvala vam puno. Ja verujem da smo... Ja bih samo da dodam još jednu stvar. Naravno. Sada si ti voditelj. Pa, naravno. Evo, što se tiče istorijske rekonstrukcije kod nas u Srbiji, dosta je popularan 14. vek i taj prelaz sa 14. na 15. vek je jedan od najburnijih perioda naše istorije i ostavit ćemo ovde fotografije nekih rekonstrukcija koje možete vidjeti. Dakle, Bobane, rekao si, u pitanju je 10. i 11. vek.
Tako je. Ako ga vezujemo za Mađare, to je kraj 9. početak 10. ali zaista za nomade taj jedan period, da kažem, nazvaću ga univerzalnim zato što takvi su kakvi jesu, jednostavno odore liče, opreme liče, nije bilo puno toga, samim tim nisu bili toliko emancipovani da zapisuju neke od stvari i neke od plemena, tako da su oni dosta, da kažem, bili u stagnaciji. Dakle, u pitanju je nekih 400-500 godina razlike. Znamo gde možemo nabaviti vitešku vojničku opremu za rekonstrukciju 14. i 15. veka, a ti nam reci gde se može nabaviti vojnička oprema za raniji period. Jako dobro pitanje. U pitanju je kovačnica Oganj i Čelik koju vodi izvesni gospodin Vasilije Batačanin. Naravno, ja ću probati ponovo, probat ću, pošto je ovo prvi put zaista. Danas su svi kritičari, svaka sugestija je poželjna, dobrodošla i probat ću da okačim negdje u opisu videa ili će biti neke sličke gde se vidi link ili zašto da ne screenshot Instagram profila, zar ne, Facebook stranice i naravno ako neko želi može stupiti u kontakt sa mnom, samim tim i sa Vasilijem, doći do njegove kovačnice i mogu vam reći ako želite biti moderan vitez, dobro opremljen, čak šta više, istorijski precizno, autentično, onda je to za vas preporuka na prvu loptu Vasilije Batačanin i kovačnica Oganj i Čelik. Hvala najlepše na ukazanom poverenju i preporukama i pratite Daily History. Hvala. Ja ću se sada vratiti u ulogu voditelja, samo još malo i na kratko. Vratit ću se na to da smo sada zapravo, ako pogledate geografski i kartu, sve onih reona koje smo prešli, išli, pozvat ću se na našu narodsku, kao kiša oko Niša. Nikako da dođemo do onog glavnog, do one naše regije i vratit ću se ponovo na ovaj period 896. godine i osvajanja domovine, gde Anonimus zapisuje da je Arpad zapravo stupio u dogovore i kontakte sa lokalnim slovenskim vođama, gde oni njemu ustupaju jedan deo prolaska kroz teritorije, a on njima plaća namet. Samim tim dolazimo do te ponovo razmene, do trgovina i zato mogu da zaključim da i ovoga ima kod nas. Naravno, u to vreme ako ste plemić, pričamo o mom periodu ovaj put, a ovako nešto imati je bila stvar prestiža i zaista je bilo, pa da kažem, moda. Ja verujem da i danas svi volimo da pratimo te trendove. Zašto da ne? Nastavljamo naredni put. Ponovno ću se pozvati na još jedan easter egg. Pratite nas, bit će zanimljivih emisija. Nastavljamo ovakve intervjue. Tebi, Vasilije, još jednom hvala. Hvala tebi i do sledećeg viđenja. Pozdrav.